I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizod na našem kanalu Gaming Srbija. Sa mnom je Marko. Da, ispričamo Skype IP. Danas pikamo Skype IP na Keycraft. Prijena smo ime kanala Gaming Srbija. Čopi ga, čopi, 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 čopi. Kako me trola lik, bože, ali ne, ne. Ja, ti će mene da cijetaš. Da, imamo starter kit. Kupili smo ga za 1200. MZ token. Tokensa, da. Prepun strela. Ja imam još 27 strela. Ne znam tako, ili to je neizvisno. Nem dosejš, dosejš malo še da se nekim item dobrati. Ako se pitate što ne skupljam armor, to je zato što me mrzi, ima ovaj kožni. Mislim, i to je to da znam. I da, i danas ćemo malo da se cepamo i da vam pokažemo gde stoje neki znakovi. Naravno, IP od Geeka vam je u descriptionu. Ako vidite pored skor. Ej Marko, evo me. Evo ovdje je metalni chestplate. Sad ću vam pokažem još jedan ovdje znak, sam preskočio. Evo je kožna kakva. Meso. Ovdje je meso. Da, meso je tamo, je pazi. Ok. Tamo su lipovi, tamo nećemo. Tamo je iron sword. Ču da vam pokažem sad još nešto. Kako mi laga malo. Pazi, sad ćete čepaju toliko igri. Šibi, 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 šibi. Kako meni je laga, brate. Brat, ajde se skrlati u arenu jednu poslu. Ujavu te. Da, jedno. Ajde. Odmah da se prebacimo bolje. Ok, ljudi, stećemo pauzu dok se ne prebacimo. I evo nas ljudi, nastavljamo. Vidite kako sam ekstra previden. To sam bio uzao davno. Imaš armoru? Imam, znaš šta imam? Imam golden... Imaš armoru? Opa, opa, imam iron sword. Opa, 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 opa. Opa, imam iron sword. Jo, ljubim lik. Ćao, jebi ga. Izvim ti ljudi, zbog ovoga, ali stvarno. Arova. Ćemo... I kao što vidite, ja sam se razbolao, nisam išao u školu dugo. Pa kako ti dugo? Pa dva dana, brate, no šta ste ih se učili bez mene? Znam, ali mi je dugo ovako. Ali mislim, pa dosta sam izgubio, brate. Znam, si učio. Ja kad sam bio još više bolestan, ja sam išao u školu. Izvim ti ljudi, zbog ovoga. Evo sam bolestan. I da, možda ćemo početi da snimamo na bad line. Sjajno. Baš prije. Evo naći ćemo. To baš redno. I mrtav sam, ali došli dan od svoga. I uzi sam ili sam sam. A vidite što imamo od Ender Chest, nešto specijalno. Ona Ender Chest mi je mnogo bolji, imam diamantski mač, enchantovani i diamantski. Sport u full diamond. Da, tamo. Ovdje kažem. A da vam pokazujem malo ovdje što se ima. Evo, da počnemo odavde. Odavde... Bravo, evo, tako sam ja nubiš, moj bože. Sviđa mi se što ovdje se dobija Stone X. Ja više volim Stone X nego... Znači, ne znam, zrediš pare. Da, ako se pitate koliko je starter kit, ali košta tamo, košta je... 1200, ja mislim, ili da? Ok, 200, ali tako je. Odsam. Ne, nemam što. Pantalone, idem sad tamo da vam pokažem šta je. Ja ne znam toliko dobro u arenu koliko... Znam arenu 2. Onda mi je Iron Sword. Ovdje ima dosta znakova koji se ponavljaju. Primjer,
What the fuck, rasta me čopio lik. Koliko imaš kila? Kila imam 595. Ja, 745. A ti tako cepaš, ne? 745. Ne si? A, koši? Evo, čopio sam jednog lika, ajde. Da, prez. Ajde ću što. Da, aaa, smo ubili. Sorry. Ja ne vidim koga cepam. Ja, ja ste ovaj dva tura udarili. Ajde vam. Udari tri, udari. Aj, Marko. Da si me ubio? Ja? Da. Ovo je obrnik zone, tako nešto. Ne, ti si me ubio. Da. Sorry. Ej, daš tu kupio? Daj, brate. Aj, Marko, prestani više. Pa ja ne stani više. Ja sam znači, izbio se. Ok, više likova ne rade, ono što sam radio, ali... Sam 160. No, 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 ovaj me rukom cepa, brate. Ne, ovaj cepa rukom. Ja ću da umrem koliko mi je cepao. E, da mi kuri sa takom. Ne, what the fuck, ja sam mislio da... Ajde, nema jezim. Glupo što starter kit nije za arenu 1. Zato više ljudi idemo arenu 2. Pa da. A pazi, sve je ovdje crveno staklo. Mrtav si. Jedna HP, mrtav. Nije mrtav. Malo da si imamo poslije prvura. Ubio sam jednog lika, je, a ne. Ajde, dođi. A ja sam tu na kraju nedera. A si tu kod psine, a? Ne, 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 tamo gdje su dijamantski mači. Dijamantski mači. Ok, ok. E, jebi ga ste zavljeno. Kod skrombe. Ovo je sad ljubi prvuk. Marko, treba mi pomoć. Dođi, dođi. Imamo bre. Ovo dođem. Ma ne ti bre, jedan lik. Ono gruđi mora je u gori. Gdje si? Jao, kako sam čopio lika. Tamo u nedru, vidiš me. Pa znaš kako se zbaviš dalje? Znam. Mislio sam da me ubiješ, a ne... A, kurac. Help, help. E, bravo, čopio me, može. I to je dao način da... Svi tam podajmo s vodom, ne. O ne, o ne. Mrš. Ovo, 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 mrtav. Aaaa, udari. Pam, pam, pam. Ajmo da čopimo ovo ljudi, ljudi. O ne ne ne! Si, a! Prš, imam tako pa. Ekstra, baš mi je drago. A, ne znam, gore lik! Juh! Juh! Cef, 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 cef. O, imao puno iron sarda. A ne znam da je iron sarda. Iznam ti stede. Brzo dođi, imam 2 HP-a.
Ne, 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 ubio me lika rukom, ladno. Ti se boraš bio? Da. Malavac. What the fuck, akcent crko. Ja sam povod ovo, kako ti zove, da. Ne, ajde sad i vidi koliko ima likov u oreni. Ne, kres. Kako? Koliko ih ima u Reni 2, bre? Šest, a ovo, Reni 2, treći. Šta ima? Da, 69. Evo, je lepo. 58. Gdje si nam robajamo? E, sad ima ovdje. A da radim ultimativni parkour. Hoćiš? Čekaj bre, našao sam. U, evo ga lik, evo ga lik, evo ga lik, full chain, full chain. Dođi tu gdje je iron, gdje je lampa. Gdje su lampi tamo kod, daj mi sword. Da, sad će dađem, crkati. Tamo gdje daj mi sword. Da. Oh, fuck you. Ne, ne, imao sam diamond sword u ruci. Daj mi, daj mi chest plate. Uspio sam prvi put tamo parkour uradit, hajde ti probaj. Gde, ne znam, gde si? Dođi kod diamond sworda. Boing, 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 boing. I ja sam pao. Ja, boing, boing. Ja ću vam uzem jabuku. Ovo. Da ga znam. Mrzimo da likove najviše. Da, ali likovi što dekampaju. Ajde čekaj da neko prođe pa će. Samo dobro kilo nekao. Jo, javo, pisao, kako sam smrta. Smrta sam ponovno. Ja. Ovo je fail za failom, brate. Mrzimo da likove. E da ljudi, samo jedna reč za Minecraft preživljavanje singleplayer. Nemoj, pusti, nemoj da me cepaš više. Ja prolazim. Samo da kažem nešto za to. Gdje su diamond swordovi? Tu sam dođi tu, ovim putem. Za preživljavanje sam da vam kažem da mi se sve to briše. Evo ti diamond, diamond chest plate, na vam. Daj, daj. Wow, ja sam nubiš min za parkour, pa. Pa, ok. Prepušno ti blok si sila. Mrzim vas! I hate you. O, kako sam ga pukao, vrate. Ajme, ja malo da malo istražujem ovu arenu. A da li tu dođi tu dajem četvrti, ali ja sam tu. Ne, ja sam uzelo čim patovnice. Da, sada uzim se, znam gdje su. Miki, srp, 58. Srp, srp. Možemo, prođi, prođi. A, dobro, pa ja sam. Ja, da, daki, daki, mrtav. Ti si mrtav ili on je mrtav? Daki je mrtav. Znači ti. Okej, imam iron slot. I pao se, ovaj je bio full chain. I gura sam ovaj. Da, brate. Staj na slodu. Zdravite se ljudi. Odno sam pukao. A ubio sam to gljaka. Ja ne imam tamo što imam na ono za. Tamo, naš, na zbade. Na livadu si? Travi. Na tri livade, a? U Iron Helmet. Može. Tako.
Ovaj nije bilo kakvih, sigurno. Ajde da je tako. Čekaj, pritraži mi je. Ne znak. U koju zim zelenu ili? Zelenu. Koju bre, onu tamnu drvu ili? Ne pa kurdi, ja je spio. Četak. Aha. E, pao sam, ja sad dođu. Namjerno sam to uradio. Upao sam, pao. Ovo je bo. Bom se strijelom glavu. U headu bubrega, da ti headu bubrega. Headu mozak, ispod mozak, pogledaj. Do ispod je trava. Evo iza, pogledaj, kreni si iza, pogledaj mozak. Vidiš? A, čepak, neko mozak. Ajde sad. Ok, ili šteš jednu pauzu. A nas ljudi nastavljamo. A nas nastavljamo ljudi. Gde si? Na livadu. Na livadu, evo. What the fuck, dao sam joj toki noob išli. Bolje se snalazim u areni 2, tamo sam sve naučio. Bukvalno parkour sam radio milijon puta. Ovdje ne bi bilo ne. Ovdje, brate, dao sam 5-6 puta i... Pogledaj se stigu skoro. Znači bi ga... To bi sam jednog lika imao demo. Tako je, pogledaj gore iza. Ti te pao? Ne. Bolje on je lik. Onaj hakir. Ubio je ponovno, iz dva udarca. Sa strijemom. Neki cheater opus. Leđa. Mene niko ne cepa. Neki mamuk. Opet ćeš umreti, jao bože, kako me nerviraju ovi likovi. Što nose Diamond Sword sa sobom i crkva. Ja sam već izgubio enchantovani oklop u areni 2 ili... Da, u areni 2. E, su napravili arenu 3. Ne, ajde, beži. A da radim ultimativni parkour. Beži, je to. Ja ću cepom likove, ja ću tebi čuma ti radi. Tako. Ja sam bolji u snipe show. Da, da ti ovo, ako ti snipe, ne, pogledaj, kapicu. Ma imam, a nemam kapicu. Nije. Tek sam da pojem. Ovo. U neko snajpuje. A može. Ali je lik. Evo ga, oj, Diamond Sword. Ajde, dođi. Jebote. Ajde, penji se ti. Kako ti vidim njegov mozak? Mrtav je. A šta ima gore, ili znaš? Neka četiri znak. I sad ono znaci iza spawn, kao? Ne. Ne, kao u jednoj areni. Arena 22, valjda spawn spawn i. Sva četiri znaka su dajem kontrolant. Stvarno? A, da, u arena 2 pauza. I to je baš pri kraju. Hvala mi dva bloka da završi. Možeš ti to hitiš? Ma beži, dupaj. A, skokanci, boki! Da, upoznali smo jednog strđu, Team Stone. Team Stone, ako znate ko je to, mislim znate sigurno. Daki je drugar. Spok. Snime epizodu. Uuu, malo mi laguje. Ajde, hekuju. Čekaj, nešto mi laguje. Ok, ljudi, steću. Ok, ljudi, to je sve za ovaj epizod. Ako vam se svidjelo, stavite neki like, share, comment. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Budite mi pozdravljeni i pa pa!